Tragedije u Srbiji, tragedije u Srbiji su počele pre tačno 7 dana, prošle srede. Posle masovnog ubistva dece i čuvara 3. maja u osnovnu školu Vladislav Ribnikar, danas je došla polovina učenika. Postoje roditelji koji misle da se treba vratiti što pre u rutinu, to misle i stručnjaci, a postoje i oni koji se plaše da ne žele da pošalju svoje dete u školu. Ne znamo još uvek kakva je situacija u celoj Srbiji. Koliko roditelja ne šalje decu u škole, strepeći od novih tragedija. Jedan od njih je i Milan Jovanović, strongman koji je sa nama na video vezi. Milane, vi ste odlučili, dobar dan, hvala vam što ste tu sa nama. Dobar dan. A vi ste odlučili da ne šaljete svoje dete u školu. Zašto? Ja sam inženjer po struci i kao roditelj smatram da je vrhunac evolucije muškarca, oca, porodice, ne da rešava problem, nego da izbegne. Svi smo mi potomci nekih ljudi koji su izbegli neke probleme, a ne koji su rešavali. Ove nemili događaje, odnosno serija nemilih događaja je pobudila labilne ljude širom Srbije. Ne ulazim u ovom trenutku u potencijalne razloge i sad je to kao nekakav oblak koji se još nije slegao. Desila se tragedija u Nišu, pardon, u Beogradu, u Mladenovcu, u Novom Sadu je, čini mi se, bilo potezanje noževa. Moj sin ide u najveću školu u Nišu. Zašto bi ja rizikovao? Nisam ja u obavezi, u glavnoj biološkoj obavezi da ga školujem, nego da ga zaštitim. Znači, moja veća obaveza je da ga zaštitim, pa da ga školujem. I moj stav je, dok malo ne iščezne iz medija ova situacija, moj sin neće ići u školu, jer mi ne znamo kako se ponašati u ovoj situaciji, ali je bolje ponašati se oprezno nego neoprezno. Eto, to je neki moj stav. Jasno. Ne znači da sam u pravu. Jasno, jasno, jasno. Mislim, gledam inženjerski. Nema to veze od stav. To je osjećanje roditelja. Prosto tako osjećate. Ne, ne, to je... Ne, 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 nije osjećanje. Osjećanje može da bude nelogično. Mogu da se osjećam da sam na Napoleon danas, a nisam. Dobro. Ja sam inženjer. Znači, Beograd, Novi Sad, Mladenovac. Šta je sa jugom Srbije? Ako se dešava, ne daj Bože, što se ne bi desilo u Nišu, što se ne bi desilo? Neće da se desi, ali bolje da ne idu deca u školu. Biljana Srbljanović je iznela jedan odličan predlog da se završi školska godina, da se deci da prosečna ocena kojim je svakog predmeta plus jedan i da idu casual u školu, da se ne pišu iz ustanci, da se ne ocenjuju, ne uče, nego da se omekšava situacija. A ja sam pa za to da se sad završi u ovom trenutku školska godina, i time će da se smanje tenzije, jer svi mi kao roditelji brinemo šta će da se desi kad dete ode u školu od sada pa neko vreme. Posle će to da izbledi. Ja lično sam svoj deci zabranio da idu u tržne centre. Mislim, zabranio, objasnio sam, oni to razumeju i to je to. Znači, nije strah primarni motiv, nego analiza hladne glave. Racio. Racio. Milane, koliko vaš sin ima godina? 12. Ako se ne varam, možda imam trojicu. Desi se i to, znam, dogodi se to, kao čekaj, koji je datum u pitanju? Peti razred. Peti razred. Jel ste prosto morali da obavestite školu u tom nekom proceduralnom smislu i da li će to na neki način, šta ste dobili kao odgovor od institucije i da li ćete morati njegove izostanke da pravdate na neki način? Ili su bili puni razumevanja za vašu odluku? Pre nego što odgovorim na vaše pitanje, ja ne smatram da smo supruga i ja napravili dete da bi u školi napunili klupu. Naprotiv. Jasno. Škola je dopuna za naš sistem obrazovanja, vaspitanja deteta. Tako bi trebalo da bude. I u momentu, tako je, u momentu kad ja procenim, a na sreću možemo me smatrati poslovno sposobnim, ja ga ne šaljam u školu. Obavestio sam razrednu. Dobro. Divna jedna žena, bila jedno vreme onako, pretpostavljam, zbunjena. Dobro. I rekla da ona može da
lično da pravda, prvo mi je rekla da treba da obavesti nadležne u školi, meni je to okej, i da može 7 dana da pravda, pa će posle morati nešto da nešto. A ukoliko ne omekša situacija kroz moju neku tu viziju, kako ja to vidim, dobro, moje dete neće ići do kraja školske godine u školu i polagaće ispite. Dobro. A, rekli ste, vaša odgovornost, naravno, prvenstveno i odluka, jedino ono što je zakonski okvir, kad govorimo o osnovnoj školi, ona mora biti završena po zakonu Srbije. Sad, da li će biti to malo prolongirano, konkretno u ovom slučaju, takođe je vaša odluka. Recite mi, kad ste razgovarali sa sinom, kako ste mu i ovu odluku i čitavu situaciju objasnili, šta vam je bilo važno u tom razgovoru? Na koji način? Rekao sam, imam trojicu sinova, dvojica su punoletnih i ja sam ukapirao da sa tim punoletnima moja vaspitna uloga se gasi i ja sam drug sa njima. Odnosno, trudim se da budem što više friendly, i onako poprilično mi je milo i ponosan sam što me zovu onako casual, ajde pijemo kafu, ćao, ajmo na kafu. I to smatram za svoj ogroman uspeh kao oca, i mi 2-3 puta nedeljno svi porodično izađemo negde na neku klopu, kafu. Što se tiče najmlađeg sina, on najviše provodi vremena sa mnom. Dobro. Mi dosta i putujemo zajedno, i bacamo na koš, i pričamo. On zna da nabroji 197 zemalja besprekorno, ceo svet zna. Mislim, ne znam zašto ga to toliko interesuje, ali je, verovatno gleda mene, ja čitam, on se bavi time. Svetski čovek, hoće da postane, da već jeste. Veoma svetski, zna da se nalazi na aerodromu, zna da kupi kartu za metro. Malo širivo dajem kao odgovor na vaše pitanje. On je samo inicijativno negde decembra meseca prestao da igra ove igrice. I ga pitam, sine, kompjuter, pare smo dali, ti ništa. Kaže, tata, mnogo nasilja ima. Njemu je pomerena svest u tom nivou, ima filter. Televiziju ne gleda, ne znam šta je. A kako se stvaraju ti filteri? Ovo je ključno sad što ste rekli. Dobila sam mnogo, ali to ću vam reći i privatno, a mogu i sad javno, pohvala u vašem pravcu, naravno, kada ste bili gost prošlog puta i kada smo pričali o obrazovanju. Ono što hoću sad da vas pitam, jer se ovde otvaraju mnogobrojne polemike, trajemo sve vreme od ujutru, sve vreme teče program K1. Ono što hoću da vas pitam, to je to, relacija roditelji-deca. Mora da postoji negde, ok, ukapirao je sam, ali kroz kakve filtracije je on prolazio, pa i te razgovore koji nisu uvek morali da budu nametljivi, ali onako kažete, pa to ostane. Šta je važno u tom razgovoru sa decom? Pa, da budem iskren, ne mogu baš autoritativno da kažem, jer ja ne smatram da sam ja idealan roditelj, mislim, deca iz porodilišta izlaze bez uputstva za upotrebu. Mislim, kupiš frižider, daju ti uputstvo, dobiješ dete, nema knjiga. Nema nigde škola, nema nigde tačke u kojima treba roditelji da posvete svoju pažnju. Ništa od toga nema. Za razliku od majki koji imaju biologiju, koja odmah kapira da je majka, mi očevi to ne kapiramo odmah. Dobro, kada ukapirate... Da. Pa, pošto se bavimo onaj poslom koji mi daje popriličnu slobodu i obavezu da dosta radim na sebi, jer ja sam u biznisu znanja i ja znam, ljudi ne znaju, imaju problem, kad se sretnu čovek sa problemom i ja čovek sa znanjem koji rešava problem, razmenimo, on dobije rešenje problema, ja dobijem novac. I kod mene u kući postoji taj kult zdravorazumnog razmišljanja i challenge-ovanja dogmi. Zašto bi nešto moralo da bude tako? Neka pravila koje su postavili neki ljudi u prošlosti, generalno da nas zaštite od povreda, smrti, ili da nas, ne znam, u starom tom sistemu zaštite od neke samote, ali svi ti ljudi koji su generisali pravila koje mi danas koristimo, su uglavnom gluplji od nas. Manje obavešteni, zatucani, i sad ja treba da se uselim u ta pravila i da kažem, to je super. Naučio sam decu da sva ta pravila challenge-uju
i da vide da li je to normalno ili nije, da li je to zato što ja tako kažem ili to radimo da bi se ne bi desilo ovo ili da bi se desilo ovo. Jer nama su glavni motivatori želja da uspemo nešto da radimo i strah da nam se ne desi nešto loše. Tako funkcioniš u pravilu. I sa tim malim svojim sinom jako puno vremena provodim, pričamo, njega interesuju stvari, mislim, potpuno nesvesno sam ga indukovao, interesuje ga istorija, geografija i tu ima što ja kažem, ono, crni pojas. A nije neki onaj jednodimenzioni momak koji se ne razume, nije ošte, razume se u dosta stvari, igra košarku, trenira dva puta dnevno, ne čita knjige, jer knjiga kao medij je manje poznata novim generacijama, jer se sve ubrzalo. Ranije to je jedini način bio da saznaš nešto, a sad imaš tutoriale na bilo koje od ovih mreža u vidu obliku i deca dobiju esenciju znanja i on to voli i kapira, bitno mu je da zna. Znači, vratit ću se na onu rečenicu, decembra je prestao da igra video igrice, tako je. Tata mnogo je nasilja ovde. I ja smatram da sam kod njega ranije počeo onu sekvencu da se sprijateljim i manje da ga vaspitavam i lepo funkcionišu. A i generalno, u odrastanju muške dece postoje tri faze. Prva faza je da oni majka su jedne, do treće, četvrte godine, pa onda ne znam, od četvrte do dvaneste godine, druži se sa ocem, instalira software, gleda kako se otac brije, kako otac udara čekiće, nešto. I sad, od 12. godine se pojavlja eksterni mentor, to je neko ko je, recimo, u dobrom slučaju neki fin čovek, trener, profesor, u lošem slučaju neki od ovih iz realitija, neki od glupana sa TikToka. E sad, kako ga usmerim u onom mom delu gde sam ja glavni za vaspitanje, jer muško dete se zalepi za oca, biologija u njemu prepoznaje potrebu da bude sve vreme sa ocem i da kopira što otac radi, odnosno da instalira taj software. I sad je taj rizični deo 12. godine nadalje, kad njegovi ti stari drugovi, mentori, tako je to u psihologiji razvoja deteta. Imam sreću da su mi obojica sinova super normalni. Mislim, što je stari, je normalni, stari mi je onako baš jedan ozbiljan tip, Jovan. Tako da je on zadužen za ovu dvojicu mlađih. Super, ja smo trenutno u Meksiku. Desio se ovaj izuzetno loš, bolan događaj sa nasiljem. Ja nisam uopšte bio zabrinut kako će najstariji sin da hendluje dvojicu mlađih. Znači, potpuno je, što kaže onom filmu I am you, but stronger. Moj najstariji je takav. Bravo. I vrlo sam zadovoljan. Mislim, bavio sam se njima, bavila se i ulica njima, bilo je uspona i padova. Sad smo u pozitivnoj fazi svi. Bravo, Milane, ja nemam šta više da dodam, jer je toliko životno. Imam ja. Evo, ne, pa neću, sad nismo završili. Nego hoću samo da zaključim na ovo što ste rekli do sada. Toliko je životno, toliko je istinski, toliko je bez filozofije. I baš onoga, jer se stalno sad tu polemiše, treba više da razgovaramo, treba više da razgovaramo s našom decom, koliko se razumemo, možemo da provodimo vreme, a da ne razgovaramo i mnogo se polemiše o tom odnosu, a vi ste nam ono što bi klinci rekli na keca objasnili kako stvari funkcioniš. Evo jedan veoma značajan problem. Deca veoma rano, ne mogu da kažem tehnički prevaziđu svoje roditelje, ali u svojim glavama ih prevazilaze u 11-12 godina, je to što im roditelji pričaju je apsolutno dosadno, a sve na internetu i na ulici je mnogo interesantno. I deca ne sazrevaju ravnomerno u tom nekom segmentu da stave roditelje na mute, na mute, ono kako se kaže, se dešava i fokus se seli na eksterne stvari, kao ono što sam rekao, i sad ko šta usisa u svoj sistem, nas zatrpavaju raznim idiotima po ovim nacionalnim frekvencijama, tako loše primere daju.
Generalno, čisto da publika zna, reality je izmislio poznati slikar iz Austrije, Adolf Hitler. Hans i Helga trebalo da se emituje posle rata i to je, sad ne znam da kažem, bila jedna dobra stvar u najavi, da se emituje 24 sata šta radi jedna uzorna porodica. Nemačka, da. Da bi ostali ljudi, sad je možda Fritz i Helga, Hans i Helga, nemoj da me držite. Rekla je divna da je to zapravo tada i počelo, da. Međutim, kod nas su reality potpuno drugačiji, samo se zovu isto. Imamo zbir niskomoralnih, niskointelektualnih ljudi. Ljudi koji nam ulaze u stanove. Jer mnogim ljudima su televizori uključeni 24 sata i ti sad sediš, ručaš supu sa decom, a odavde ti neka spodoba iz realitija nešto vrišti, nešto se dere. I treba imati filtr. Ja sam za to da se skroz ne gledaju medije. Apsolutno. Medije. No šta, čak dotle da se ne gledaju ni sportovi. Nema potrebe. Neću da vas zadržavam više. Uživajte u tom Meksiku u kom jeste. Nekako sigurni da je sa klincima sve okej. Sigurni u njih, što je jako važno. I vidimo se vrlo brzo kad se vratite. Jer zaista ste inspirativni na mnogobrojne teme. Koje se zapravo... Ne mi šta su rekli ti što su... Preneću vam, a ostavit ću vas malo u nestrpljenju. Evo, uspeli ste i da me nasmete. Ne smemo se ovih dana ni u Beogradu, a ni ovde u studiju. Veliko hvala što ste bili deo i emisije Mi danas, odnosno ovog našeg programa koji traje sve vreme od ranih jutarnjih časova. Veliki pozdrav, Milane, za vas. Pozdrav.